Simona, ovo je budućnost. Da. Se slažeš? Slažem se. Možda je ovako trebalo ranije početi. Ja znam kako je tebi, duša ti je izašla na nos, nema ti je sestra, ali tvoja obaveza je da iduće godine ovo budu pravi igrač. Ukoliko to budete ostvarili, vratit ćete se ovde gde ste bili. Ja mislim da je pravi potez što one dobijaju veću priliku da igraju u ovom rangu takmičenja, bi sledeće godine u nižem rangu takmičenja pokazale koliko zaista vrede. Ajde mi ih predstavi i kaži po neku rečenicu. Anja Spasić, levo krilo, talentovana i inteligentna igračica koja može da igra na više pozicija. Andrijana Ranđelović, srednji i desni bek, ima praćku opasnu, samo treba da se oslobodi malo više. Mila Potić, desno krilo, naš brzanac, kontraš. Jana je danas napravila čudo. Jana je briljirala, tako je. Pivot po potrebi može da igra i beka, jaka je i veliki potencijal za pivot. Kako se zvaš, evo, na pivot igrale za budućnost? Jao, iskreno. Dragana Cvić. Ovo naša. Naša Cvić, iz naše reprezentacije. Ovo može bude novo. Ja se slažem. Ja garantujem, potpisujem. A ta Cvić da igra sad? Iskreno ne znam, ne pratim baš mnogo. Sad ću da vas pitam ja. I Svetlana, buduća Svetlana Kitić. Isto veliki potencijal, najmlađa u prvom timu, 2007. godište, stvarno, mislim da će ona zajedno sa Janom u paketu da briljiraju kao tim. Šta je, deco, najvažnije da bi napravile karijeru? Pa da se trudim. Rad. Trud, rad. Rad. Disciplina. Rad. Rad i samo rad. Ti? Pa, slažem se sa njima. Rad. Rad. Jana, samo rad. I tuča na šest. Nama je dozvoljavaš da te biju. Ti njih treba biješ. Ti? Upornost je na prvo mesto. Mako, od kad ti ja pričamo, ovo je budućnost. Tako je. Dajte im sad utakmice, treninge. Ti nemoj da bežeš, moraš da igraš. Simona i deca. Da, Simona i deca. Od kad govorim ja to? Tako je. Jesam bio u pravu? Jeste. Gledaj. Imate, dobro, još ćemo nekoga nađemo. Imamo još njih mlađih koje su registrovane, ali zbog broja igračica u prvoj postavi nemaju priliku. Sad ćemo ako sve da ispitam. Ali... Voliš rukomet, sigurno? Da. Kad si počela? U prvom razredu osnovne škole. Opa, bata, bravo. Da. Koji si razred sad? Četvrta godina srednje škole. Koje? Četvrta godina srednje škole. Si u ekonomskoj ti? Da. Dobro. Ti? Ja sam počela u trećem razredu osnovne škole, a sad sam četvrta godina srednje škole. I ti si četvrta? Nemoj da idete iduće sezone. Ti igraš na dvojnu? Da. Nećemo više da damo to. Ti? Ja sam isto počela u trećem razredu osnovne škole, a sad sam četvrta godina srednje škole. Jana je tela bude atletski rekorder, a sad će da bude pivot, a? Reprezentativa. Jana, ti si, kažem, makar malo kasnije počela, ali dobro, stižeš. Prošle godine sam. Treba budeš drska, bezobrazna i bit ćeš još bolje, je li tako? Onako je bila stidljiva u početku, ali sve više i više vidimo njen potencijal. Zaista je pravi sportista. I loptu spustite ponekad za promenu što sam ti viknuo. Čula sam i da. Odmah sam i dala. Da. Dobro, ti si počela skoro? Prošle godine. Dobro. Glavu gore i borba. I ti? Ja sam počela u šestom razredu osnovne, sad sam osma. Mora budeš i ti drska. U sportu je jako bitno da budete drski, da budete bezobrazni. Ovako ste dobra deca. Rukomet je teška igra. Pogledajte nju, sva je prebijena. Ali je ratnik pravi. Eto, to vam je primjer. Ozbiljno, ja nju znam kao malo dete. Su dolazili u radio sa majkom. Deco, rad. Same tražite, zovite Maku ili nju da trenirate. Jel važi? Da. Gde ćete upisujete vas za... Pa, u Nišu. U Nišu, div? Da. Dobro, imaš prolaz. Ja u Nišu isto. Ja isto u Nišu. Dobro, moći to da igram, ako nemoj da pustiš. Dečice, pozdrav, svaka čast. Gledajte koliko ste im dali mnogo, To je, one su prve na tabeli. Da, one su prve. Pa da, hvala lepo.